Ruski slikari koji su pre nedelju dana otvorili izložbu slika u Galeriji Narodnog muzeja i dalje borave u Varni u vili Albedo porodice Kovačević. Kuća sa svojom autentičnom arhitekturom i romantičnim ambijentom pruža mogućnost za prijatan odmor i opuštanje, ali ne samo za to. Kako kažu ruski akademici, lepota prirode ovog etnocentra je glavna inspiracija za njihove radove. Umetnici koji su došli iz gradova Ivanovo, Furmanov, Jaroslav i Pljoz oduševljeni su arhitekturom Šapca, što su i predstavili na svojim slikama. A также, пользуясь случаем, я хочу сказать слова благодарности. Hoću da izrazim reči blagodarnosti Правительству, конкретно Милошевичу, мэра города. Konkretno meru grada Miloševiću, Slobodaну Николичу, članu gradskog veća Slobodanu Nikoliću, который занимается непосредственно руководством, вернее, обеспечением нашей группы. koje rade sve da bi bilo nam lepo ovom А u также Srbiji. Мицу, хозяйку этноцентра. A takođe reči blagodarnosti domaćici etnocentra. Nova izložba radova koji su nastali za vreme boravka ovih ruskih slikara u Srbiji biće otvorena sutra u Galeriji Narodnog muzeja.